Pirotski radnički gospodari na srpsko-ligaškom istoku Beli su vezali seriju od 10 uzastopnih pobjeda i na najboljem putu su da za početak osvoje titulu jesenjeg prvaka. Imajući u vidu malu finansijsku krizu u kojoj se klub nalazi, igrači i stručni štab čine čuda. Početka ponavljam, to je stvarno sve zasluga ovih momaka koji su pre svega sjajni kao ljudi i svi oni vole ovaj klub. Pogotovo ovi što su ovde i odrasli, onda ta neka pripadnost, ta neka atmosfera između njih, dobar rad, dobar odnos, uvek dođe na neku naplatu i rezultatsku, tako da uvek je teško držati neki kontinuitet i u tim rezultatima i u igrama, to ni vrhunske ekipe na najvećem nivou ne mogu da drže dugo vremena. Mi smo opet došli u poziciju da već 10 kola to imamo. Naredni protivnik, Car Konstantin je Fenjeraš, jedina ekipa bez jednog osvojenog boda u ligi. Beli su apsolutni favoriti. Očekujem se utakmica sa ekipom koja je poslednja na tabeli, ali iz opet tih nekih analiza i gledanja njihovih utakmica smo došli do zaključka da su oni od dosta ovih timova s kojima smo mi već igrali i koji nas čekaju i igrački i ovako u nekim partijama koje su sada prikazivali čak i bolji tim. Sve utakmice koje su gubili maltene jednim golom razlike, dosta utakmica su došli onako i gubili nesrećnim slučajem, tako da tabela, ako možemo da kažemo da vara, u ovom slučaju vara sigurno, znači oni su tim koji pogotovo na domaćem terenu može da napravi svima problem, a ako ih ne shvatimo krajnje ozbiljno i ne uđemo maksimalno u utakmicu, imat ćemo i mi sigurno problem, jer oni su realno došli u situaciju da im je ovo maltene utakmica za vađanje. Mladi Oliver Tošić je na utakmici sa Timokom zamenio u poslednjoj liniji Kamenovića. Obećava 11. pobedu. To ste upravo, za mladog igrača je važno da ima utakmica dosta i da se razvije. A sad, koja pozicija treba, tu smo da popunimo svi. Sjajna atmosfera, u takvoj atmosferi odlazi tu Niš. Fenjeraši su bez jednog boda, ali verujem da ih nećete podceniti. Pa to ste u pravu, ne treba da pocenimo nikog, da li je poslednji, da li je prvi. Mi smo se spremili za tu utakmicu, 100% idemo, pa vidit ćemo kako će biti. Jesi mlađi, ali obećanje ima igrača 11 od 11. Nadamo se, će biti tako. Radnički neće biti kompletan u Nišu. Meč će propustiti Kamenović, Janković, Đurović i Petrović zbog nešto lakših povreda. Utakmica Car Konstantin Radnički igra se u nedelju u Nišu u jutarnjem terminu od 11 sati.